Večeras je u studiju jedna od najvećih zvezda bivše Jugoslavije. Njoj vreme ne može ništa, pa zato, slobodno mogu da kažem, traje i dan danas. Tokom svoje karijere prodala je više od 5 miliona ploča i snimila preko 400 pesama i svi ti podaci o njoj govore više nego jedna reč. Htela je da bude lekar, pa diplomata, ali sudbina je želela da doživi uspeh u muzici na kojem bi joj mnogi pozavidali. Večeras je u studiju sceniranja Kratko i jasno, ne da ukraden. Dobroveče na moje veliko zadovoljstvo. Dobroveče. I dobrodošli. Hvala. Mnogo lepo izgledate. Hvala na lepim rečima uvoda. Nema na čemu, naravno. Apsolutno to i zaslužujete kao jedna od naših najvećih zvezda. Jel vam imponuje taj status? Evo sada, posle toliko godina, decenija karijere. Pa ja ne znam da li sam ja najveća ili jedna od najvećih, ali znam da iza mene stoji jedan ogroman rad. Jedan ogroman rad, jedna velika borba koja i dan danas jednako traje. I da je samo zbog toga trebala bih biti velika. Odnosno, ta energija, stvarno posvećenost poslu, ta, kako da vam kažem, bez ostatka davanje sebe, to je nešto što je, čini mi se, karakteristika velikih i koji su pokazali da uspeh koji im se desio na početku, u nekoj ranoj mladosti, nije ni malo slučaja. Ništa nije slučajno u životu. Ništa. Sve je stvar sudbine, a ja bih u emisiji voljela da krenemo od vaše lične karte. I to je svakako pesma Zora je. To je pesma koja je zaista prema podacima jedna od najprodavanijih, najprevođenijih. Pesma koja je prevedena na čak 13 jezika, a Boga mi može se reći da je to pesma i na kojoj su mnogi zaradili. Ko je zapravo najviše zaradio od vaše lične karte i vašeg hita Zora je? Pa ne znam, ja mislim da sam ja. Ja mislim da sam ja, zato što mi je ta pesma donela zaista hiljade koncerata, mnogo nagrada, priznanja, aplauza, suza, prijateljstava, zaljubljivanja. Sve najlepše, sve što jedan pevač može u životu poželiti, jer ne desi se ni velikim pevačima da ih tako, da im se posreći i da snime neku pesmu koju će pevati ljudi, ne samo njegovog govornog područja, nego i širom svijeta. Interesantan podatak je da je upravo ovaj deo pesme, Suza je iz oka kanula, to je napisala Marina Tucaković i vi ste sami izjavili da je ona samo za to što je napisala u toj pesmi zaradila, Boga mi, više od 100.000 evra. Kad smo kod toga, ko je još zaradio od te pesme? Vidi, ja ne bih tako stvar postavila. Uh-huh. Znaš, nekad u toj Jugoslaviji koja to nije valjala, koja je bila pravna država, mi smo za svaku prodatu ploču dobivali svoj procenat. Autori su imali svoj deo, ja kao pevač svoj, aranžeri, producenti i disko kuća najveći deo. Prvo, niko živ nije očekivao ni od njih, niko osim mene, da je to hit. I ja sam se za taj hit toliko borila da sam se ja prvo posvađala s Rajkom Dujmićem, on je prvobitnije trebao biti aranžer i aranžirao. Znači, Rajko u tom momentu se naljuti, napusti studio, uzme, pošto je on bio aranžer i producent svog albuma, celog albuma, znači 10 pesama, i kompozitor 5. Znači, 5 je radio Đorđe, 5 on. Čovek uze svu tu traku, taj koturaž, magnetofon veliki, široki, uze, zavrti je nazad i ode. I ode? Ode iz studija. I ja za mikrofonom plačem. Ja sam poznata po tome što nešto na ovom to na drumu, nego imam jasan stav. Đorđe tada je bio u studiju, on čovjek ufatio se za glavu. Jo, kao žene, da ti nisi normalna. Pa je vidi šta si napravila. Pa šta ćemo sad, nemamo ploču. Ja kažem, slušaj, neću da pevam nešto što mi se ne sviđa. Nema tih para. I ako on tako rezonuje kao saradnik moj, ja mislim da to nimalo nije dobro za saradnju, da to nema poštovanja i ja ću nastaviti s njim samo ako se dođe izvinuti i ako kaže pardon, prenaglio sam ili ne znam šta, pošto se to nije desilo, naravno on je takav čovjek. Mi smo našli drugog saradnika koji se zove Mato Došen
I on je napravio ovu čuvenu Zoru. Pred mnogim zaista zvaničnicima i pred velikim ljudima ste pevali, uključujući i Tita, i ako se ne varam, čak 10 puta ste pevali pred njim. Možete li reći da je možda to nastup u vašoj karijeri pred kojim su vam malo klecala kolena? Da. Bili smo užasno uplašeni. To je ovako jedna bila, kako da ti kažem, predstava sa strahom, mislim. To je uvek bilo mnogo izvođača iz svih republika, dramski umetnici, operski. I onda, znaš, kad dođe red na tebe i vidiš tako čoveka koji je iz čitanke, iz novosti, iz žurnala, iz TV dnevnika, uhvatite strah. A evo na toj slici je Tito, Usnija Redžepova pokojna i Brežnjev. To kad sam pevala Brežnjevu, to je bio... Znači, to je... Prvo mi nismo znali kome pevamo. Znali smo da idemo Titu i nekom gostu njegovom. I kad smo mi izašli, odnosno ja i moj orkestar, kad sam izašla i kad sam videla Brežnjeva, ja sam mislila da neću znat beknut. Znači, to je takav strah bio. Da sam ja mislila, ako pogrešim, gotovo ja odoh, ljudi. Odoh ja na Goli otok ili negde u Sibir. Pitaj Boga. Tako da završilo se lepo, dobila sam aplauz, a kad sam završila svoje pevanje, ustao je Brežnjev. Ide prema meni, onako čovek, znaš, imao je te obrve strašne, onako jedan lik da se uplašiš odmah, koliko me je strah bilo. Čovek je došao, poljubio mi ruku, uzeo mikrofon i počeo da recituje Kerušu od Jesenjina. Mi smo šokirani. Ja sam i zagotovo, evo sad ću završiti u Sibiru, odoh. I kakva je bila vaša reakcija? Pa ne, pazit ću kakva reakcija, mislim. Mi smo šokirani. Znaš, ono, prvo srećni da je to pozdravljeno. Drugo, ugodno mi je bilo čuti. On čovjek reći, tu je Jesenjin, alo, strašni Brežnjev. Tako da je, eto tako, svašta se dešavalo u karijeri. Imate mnogo priča i možete da se pohvalite jednom bogatom i karijerom, a i bogatom životnom pričom. Pa evo, ja ću sad malo samo da odem kada je reč o tom vremeplovu, malo ću vas vratiti unazad na samo detinjstvo i znamo koliko ste puta isticali kao ćerka jedinica, koliko su vam roditelji i otac i majka značili u životu, ali negde sam pročitala da oni nisu baš od starta bili za to da se bavite pevanjem, jer je taj put prosto pevača i generalno muzičara nesiguran. Pa kako ste se vi izborili sa tim i ipak na kraju odlučili da krenete tim put? Ma kakvo pevanje? Otac mi nije dao to ni čut kakvi to. Mislim, on je volio što sam ja muzikalna, podržavao je on to i tako. Ponosio se time, ali ni govora da se ja bavim samo pevanjem. To je bilo za njega uvredljivo, mislim. Znaš kako, rasla sam i živela u gradu u kome je bilo mnogo fakulteta. Ja sam bila jako dobar đak i od mene se očekivalo da budem jedna pametna žena. Završim nešto onako, razumeš, jer je glupo bilo to ko nepismen pored očiju, mislim. Naravno da su oni volili to što sam ja počela da pevam i smatrali su da je to ajde jedan hobi. Ali da ja studij ne zapuštam i slučajno da ja to ne zanemarim. Ja sam iz studije i muzičku upisala, jer sam ja htjela da se obrazujem kao muzičar, da ne budem nepismena žena. Tako da sam i muzičku upisala, srednju muzičku, u klasi profesorice Branke Stahuljak. Studirala solo pevanje, pevala operu i sve snage. Ali držala sam da je taj uspeh koji mi se desio u početku, da je to stvarno prolazno. I da ću ja, to ajde sad bio jedan hit, dva, pa ću ja otići u zaborav, doći neki drugi i tako. I meni su se nekako stalno redali ti uspesi, bivali sve veći i veći. I ja sve te moje nade i želje, a studirati dva fakulteta nije uopšte lako. Pogotovo tada državna fakulteta, pritom si ti pevač, što je otežavajuća okolnost. Dođeš, napolažeš. Sećam se profesor Đorđe Samardžić, ja sam izvukla pitanja. Na pravnom fakultetu? Da, na pravnom. On kaže, izvolite koleginice, da vidimo kako ćete sad pevati. Kako ćete ovde pevati?
Tako vam je rekao? Da. Je li to onda znači da se profesorima možda isto nije dopadao taj put? Ne, pa da ti kažem, biti pjevačica je tada bilo glupača ćurka, mislim. Razumeš, to je... Samo su operske pevačice, bira školovane žene i... I kako ste se onda uopšte izborili sa tim predrasudama u društvu? Pa svojim radom, svojim ponašanjem, delovanjem. Ja i dan danas branim pevače i pevačice, kao što vidiš. Ispljuvaše me zbog ove korone. Držim da je to jedan jako težak hleb. To uopšte nije naivna priča. Pogotovo za ženu, pogotovo za osobu koja hoće da ima i porodicu, da rodi dete. To je jako teško, zaista, jer... Znaš kako, tada bar... Ja sam bila jako popularna u celoj Jugoslaviji. Ja sam imala po 250-300 koncerata godišnje. To znači da si svaki dan na putu ili svaki drugi dan. Nemre smo znali imati po 3 koncerta. 3. To je zaista naporno. Tako da je to, znaš, imati dete, to je onda već ta griža savesti, već to osjećanje krivice, zašto nisam s njom. Ali imala sam divne roditelje. Da nisu bili roditelji, ne bi sigurno ne bi dete mogla ostaviti nepoznatim osobama. Dakle, ta njihova podrška je zapravo bila presudna. Bila mi je nemerljiva. Evo, sada kada gledate ove fotografije, čega se setite? Koje osjećanje vam se probudi? Pa vreme poezije i mira, da. To je ona moja crna kosa. To je moja prirodna kosa, ja sam bila crnka. E, ovo je Zoran Predin, da. To je iz te prodavnice ploča kad sam potpisivala to. Taj album, Hoću tebe, se zvao album. I on mi je baš rekao kako su bile gužve ispred radnje, prije otvaranje. To su ta 2 sata već pred otvaranje, kolike su bile gužve i koliko su svi čekali baš da kupe vaš album. Ali evo sad baš to, kada govorimo o tim počecima, kada govorimo zapravo o tim nagradama, koliko ste vi samo nagrada osvojili, vaše ploče koje su najtiražnije ploče, vaše pesme koje su dobile status evergreen pesama, hitovi, je li to ono što ostaje na kraju? Sada, kada se ove distance vremenske podvučete crtu, je li to ono što ostaje? Pa nagrade svakako su nešto što pevač sa velikim uvažavanjem i radošću prima. Mislim, u ostalom svak ko se ne raduje nagradama. To je, znači, dokaz da neko ceni taj vaš rad. Da je sav taj vaš trud, rad, sve to što ste napravili za sebe, neko prepoznao, nagradio, valorizovao i da je to svakom pevaču ne samo dokaz i potvrda da je dobro radio to što je radio, nego da je to jedan stimulans za u buduće. To se i meni dešavalo. Mene su počeli zlatne ploče, dijamantske, platinaste, zlatne ptice, zlatni studio, vijenac. Ja se nađem jedan put sa nekim fantastičnim ljudima, Arsen, Gabi, Tereza, Dragan Stojnić. Pevam na nekim festivalima. Sećam se kad sam došla na Opatijski festival. Bože, oko mene zvezde. Ja rekao, šta ću ja, majko, ovde ja nemam nikakve šanse. Ja sam mala iz Sarajeva, duga crna kosa, peva neke pesme koje imaju etna u sebi. Tada je to bilo, kako da ti kažem, ne bogohulno, nego niko tako nije pevao, niko tako nije komponovao. Ja sam na neki način bila vodonoša, odnosno rodonačelnik jednog stila koji će kasnije biti prihvaćen u celoj Jugoslaviji od svih. E pa sad kad smo se već dotakli nekih vaših kolega, ja sam vam rekla da je ova emisija prepoznatljiva upravo po iznenađenjima. Ovo će biti iznenađenje, pa pretpostavljam, više za gledaoce, zato što ste vi sa ovim iznenađenjem upoznati još prošle godine, ali da ja ne bih sad otkrivala mnogo, jer ne želim da Nedu navedem na to da shvati koje je iznenađenje u pitanju, ja ću samo da kažem da pustimo video i da pogledamo zajedno. Draga moja rodice, sretan rođendan, živli! Ne voli te niko kao ja, ti si moja mala tajna, znaš. Draga moja Nedo, čestitamo ti od srca tvoj jubilarni rođendan, sa željom, naravno, da ih proslaviš u buduće što više u društvu svojih najmilijih. Znaš da te moja Maja i ja mnogo volimo, i da ti želimo svaku sreću, da i dalje budeš tako energična, tako hrabra i toliko vrijedna.
pozdravljamo te od srca, čao. Draga naša Nedo, Toni i ja ti od srca čestitamo rođendan. Želimo ti da nam budeš zdrava, da budeš uvek tako lepa, tako uspešna, da uživaš sa svojom porodicom i da ti se samo lepe stvari dešavaju u životu. Puno te ljubimo i pozdravljamo. Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, usne vrele moje dragane, to ne mogu da mi zabrane. Pogledaj ove ljepote, moja Nedo. Lijep pozdrav sa Romanije i želim ti puno sreće povodom rođendana, kako tebi, tako tvojoj familiji. I ako žao mi je što nisam sa vama, ali bit će prilike i za to. Lijep pozdrav još jednom, pozdravljam te, tvoj Hald. Ćao. Draga Nedo, sretan ti jubilarni rođendan. Želim ti dobro zdravlje i naravno da doživiš to tu. Volite tvoj Čoki. Draga moja Nedo, srećan ti jubilarni rođendan. Da ti život bude protkan dobrim zdravljem, ljubavlju, srećom i lepim iznenađenjima, kao što je i ovo moje. Jer znaš kako kažu, sličan se sličnom raduje, ali i sličan sa sličnim ratuje. Potpisujem primirje za narednih 30 godina uz jednu predivnu pesmu za koju znam da voli čitava tvoja familija. Polomio vetar grane, još lane, drage nema, sreće nema, moja blane. Ko to muti bistru vodu, hej more, kome snedom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, hej more, kome snedom zavadio moj izvore. Divno. Divno. Hvala, Marinko. Divan je. Ja na samom početku moram da kažem da smo ove snimke ekskluzivno dobili i da su nam ih zapravo ustupili Nedina ćerka Jelena i zet Predrag i da se zahvalim ovom prilikom, jer zaista evo vi ne vidite snimke Nedo po prvi put ove, ali vide gledaoci. Tako da je ovo ekskluzivno zaista u emisiji sceniranje, ali ono što ja odmah moram da primetim i da se nadovežem na poslednju rođendansku čestitku koja vam je upućena za 70. rođendan prošle godine zapravo, a to je od vašeg kolege Marinka Rokvića. Vi 10 godina niste razgovarali i onda se desio preokret. Vidi, ja prvo moram da se zahvalim svim mojim dragim kolegama, ove koje si pustila, a ima ih još, su meni zaista dragi, ne samo kolege, nego i ljudi. Znači, ja ih obožavam, volim i koleginicu, naravno, Draganu. Čolu, šta da vam kažem, Čoki je, znači, meni brat, friend, prijatelj, ne znam kako da vam kažem. Tako isto Bregović, Nele Karajlić, on je čak i rod moje Jeleni. Halid Bešlić, divni, dragi Halid, eto, koji je otišao na Romaniju da mi otpeva Romaniju. Ali Marinko Rokvić je čovjek koga mi porodično volimo jako. Moja pokojna majka je više vola Marinka Rokvića nego mene. Mislim, njegove pesme. Pevala je po kući ceo dan, Svađalice moja mala ili ne znam šta. Ćale pokojni je voleo ovaj, Ko to muti bistru vodu, i ja isto. I prenala sam tu ljubav od te sevdalinke i na svoje ukućane, na mog zeta i čer i tako. I pošto je zet čuo za taj incident koji se desio, desio se jedan incident u Banja Luci između mene i Marinka, koji ja nisam mogla da mu oprostim, odnosno bio je toliko šokantan, iznenađujući, za mene uvređujući, da sam se ja jako naljutila. Mislila sam da ću se izviniti, nije. Ja sam celu noć maltene preplakala, meni je to bilo jako uvredljivo. Potpuno nepotrebno, ovako jedan čin nervoze i ne znam šta, ali rečeno vrlo grubo i
sa ružnim rečima i tako. To mi je bilo toliko šokantno zato što sam ja... Ne bi mi bilo šokantno da mi kaže tu neki, taj neki muzičar koga ni znam, ni poznam, pa nešto lupeta, baljezga, ne znam, prostači i tako. Ovo me iznenadilo zato što ja njega jako volim. Njega i njegovu porodicu, njegove sinove. Mi smo se družili bezbroj puta na raznim zabavama, na raznim koncertima i tako dalje. I bila sam jako šokirana time, užasno uvređena. Eto, 10 godina nismo govorili. U stvari, svaki radi u svoj posao, ni ne srećemo se da sad više previše. Mislim, nekad to je bilo, znaš, turneje, pa ono, sad više toga nema. I Zet je imao ideju da nas pomiri baš za moj rođendan. I eto, uspeo je i hvala mu zbog toga. Naravno, Marinko zna koliko ja njega volim. Ja znam koliko on mene voli i poštuje. Tako da, drago mi je i treba tako, mislim. Manje više taj jedan čin. Svakom se desi neka žuta minuta i tako. Zaboravili ste to i ostavili u prošlosti. A kakva je bila reakcija kada ste videli iznenađenje i kada ste videli zapravo tu videoporuku od Marinke Rokvić? Znaš šta, oni su to meni pustili u ponoć. Pošto se to odigrava u Lepetanima, tamo u mestu u kome mi imamo kuću za odmor, u Boki Kotorskoj, jer mi je rođendan 16. avgusta. Oni su to meni u ponoć pustili sve te snimke. Ja sam gledala i plakala. Mene je to bilo tako dirljivo. Ima tu još snimak i od pokojnog Tozovca. To mi je isto jako drago. Ja sam Tozovca obožavala. On je dolazio kod nas na kuću na slavu. I to mi je bio ovako najdraži kolega koga sam volila i da nije dolazio. A kad su se oni mima priključili i kad su dolazili kod nas, svi su ga voleli, čekali jedva da se pojavi, da on dođe svojim šarmom, svojim glasom i tako. Tako da je, ja sam gledala te snimke i ja sam plakala od sreće, od uzbuđenja. I ova čestitka Marinka me je jako obradovala. I odmah sam sutradan nazvala ga. Nazvala ga, otpevala sam pesmu, video, isto poruku sam poslala. Jer smo plovili našim malim čamcem tamo na neku plažu u Boki. I onda smo Zeti odvrnuo to onako do daske naš razglas, onaj mali zvučnik koji imamo. I bilo je ko to muti bistru vodu. Ja sam se zahvalila i tako i očekujem da ćemo se vidjeti uskoro. Nikako ova pusta korona nas zadesi. Ne možeš izaći, ne rade restorani, ne radi ovo. Pa se nadam da će sad malo sve ovo popustiti, da ćemo se, ako Bog da, naći na nekom ručku i ispričat se. Dali ste mi divan šlagvort da kažem jednom kada sve ovo prođe, kako i kaže naslov vaše najnovije pesme, i to jedne od tri pesme. Dakle, tu je jednom kada ovo prođe, gdje ćemo za praznike i muchas gracias. Mislim da je ova treća zapravo najviše iznenadila mlađu publiku i da se mlađoj publici najviše dopala, ali zaista, Nedo, kako ste se odlučili na taj podvig, mogu slobodno da kažem, u ovim kriznim vremenima, da radite nešto novo i da stvarate novu muziku i da snimite nove spotove? Prvo, uželjela sam se posla ko vrag. Znači, nema... Uželjela se ja, autori, studija, muzičari, vapi sve, moli, kaže, ajde, dođi da pjevaš. Drugo, dobila sam mnogo pesama. Ja, mislim, verovatno svi pevači tako dobiju od raznih autora na ove ili društvene mreže ili na mail i tako, razne predloge, ideje i tako. I ja dobijem ove tri pesme koje su potpuno različite. Jedno iz Sarajeva, jedno iz Zagreba, jedno iz Beograda. Različiti autori, različiti profili pesama. Sve tri mi se sviđaju, ne mogu da se odlučim. I pošto je naravno to sad snimat pesme zaista iskupi nezahvalan posao, pogotovo što nema koncerata, jel? Znaš, onda imaš područje koje više voli pop, koje ima tu sklonost kao ovakoj vrste pjesme, kao što je ova Gdje ćemo za praznike. Jel čitate komentare ispod spotova? Jel čitate komentare na YouTube-u? Pa čitam. Jel obraćate pažnju na to? Na to mislim. Znaš šta, nijedna komentar nije, kao što si videla, izbrisan i sakriven. Naravno, čitam one i dobronamirne ili kritičarske koji nisu bezobrazni,
koje nisu ageisti, seksisti i tako, mislim. Šta hoće ova babetina i tako. Šta ću to čitati, mislim? To neka ga majka nauči kako se odnosi prema ženama. Mislim, šta ima tu da čitam? Pretpostavljam da je ovo posebno stiglo do nekog meksičkog područja. Ova pesma Muchas Gracias se zove. Ti Latinos jako bi me zagutivili, brate, mnogo bi im zahvalna bila. Vidi, ovde u ovoj pesmi koja se zove Muchas Gracias, znači na španskom je mnogo hvala, jel? Da. Dejan Miličević, autor videospotova, je imao ideju da ti momci plesači budu sa sombrerom, tako, u tom meksičkom fazonu, jer kaže pesma Noćas plaća marijači, tako. I otišli su u meksičku ambasadu, zahvaljujući ljubaznosti njihovoj, dobili smo ne samo sombrera, nego i celokupna ova odela. I to je ovako nešto što mi je, što se moram zahvaliti, eto i ovim putem, ako nas čuje neko ko gleda. Jako su ljubazni bili, poslali su dakle i sombrera i imamo dakle Meksikance tu. Divno, zaista, pa prelepo, to je zaista čast koju su vam ukazali. Ali evo, kada govorimo o vašim novim planovima, novim poslovnim uspesima, tu su tri pesme, ali tu je i jedan ozbiljen projekat, ako mogu tako da ga nazovem, na kojem vi radite punih 8 meseci. Zapravo pišete autobiografiju koja će biti iz 2 dela. Jedan period pokriva sve te godine do 92. Drugi deo nakon 92. godine. I koliko znam, plan vam je da prvu knjigu predstavite ove jeseni, nadamo se, na sajmu knjiga, da će se stvoriti uslovi. Ja se nadam, očekujem mnogo od toga, jer dok sam ja pisala to, ja koja sam sve to preživela i samljala 100 puta u glavi svojoj, ja sam se opet rasplakala ako sam pisala o toj zori. Ma mislim, ja sam sad ukratko vam ispričala, to su drame bile, to su scene, to je plakanje, to je. Ali Nedo, izvinite što vas prekidam, ali jel možete da nam, znam da čekate prosto da publici sve predstavite i da ljudi kupe knjigu i da sve lepo pročitaju. Ali evo, jel možete neki detalj da ispričate iz knjige, nešto što je zanimljivo, neko sećanje, da podelite sa nama sada? Znaš šta, ljude verovatno dosta zanima moj privatan život, koji nije bio nešto sad spektakularan u smislu da sam ja sad imala 100 ljubavnika. Imala sam jednog čoveka za koga sam mislila da ću da se udam, koga sam upoznala u Americi. Mislim, čovek je našeg porekla, slobodan, divan, šarmantan, sladak, 2 godine stariji od mene, razveden isto, tako. I mi smo se tu upoznali u Americi, ali onda je on došao u Jugoslaviju za mnom, to je naravno godina 88. I ja sam u to vreme, neposredno pred Novu godinu je došao, ja sam tada te Nove godine pogodila 3 koncerta novogodišnja u 3 države. E, on je rekao da on neće da ide da mi bude teret i da sada on ide tu iz države u državu sa mnom iz koncerta u koncert, nego da će on doći na tom zadnjem koncertu i da ćemo mi onda zajedno otići na neki izlet lep par dana. Sad, pazi, ja završavam. Prvi koncert je bio Cirih, drugi Linz u Austriji, treći Frankfurt. I on kaže, baby, dolazim ti ja u Frankfurt. Čekaj me. Sad ja završavam turneju, odnosno ta 3 dana. Napevali se, znaš kako je za Novu godinu to. Tozovac, Meho, Puzić i ja. I oni idu u kući, vraćaju, imam povratnu kartu. Ja ostajem, čekam čoveka. Niti ja njega previše znam ga, mislim. Ali kon tam što si blesava, ne, došli ne vidiš svoj kući, šta se čekaš čovjeka, ko zna da će da dođe i to. Ono, znaš, -5, magla, otkazani neki letovi, zatvoreni aerodromi, magluština od podne se spusti. Ja rekao, Bože, što sam blesava, što sam ostala. Uglavnom, čovjek je došao, doputovao. Nije me prevario, naravno. Bila je to u stvari jedna velika ljubav. I on je meni običao da će da me vodi na izleti i vodio me. Gde ćemo da idemo? Ja mislim, tu ćemo mi negde po Nemačkoj, sad Stuttgart, nemam pojma. Ili u Frankfurtu da ostanemo. Uzela sam onaj Four Seasons, znaš, to je luksuzan hotel i to. Ne, ne, vodim te na Sejšele, kaže on meni. I ja šokirana,
prvo oduševljen. Ajde, dobro, idemo na Sejšele, preko Pariza letimo. 14 sati let, da ti ne kažem ja u čizmama i bundi, ja pošla, ja nemam pojma da ću da idem na Sejšele, razumeš? Došli na Sejšele, plus 38. I jao, meni noge otekle. Samo da mi je da dobijem ključ od sobe, da se izujem, da idem dole na recepciju, kupim neki kupać i nešto da odenem. Znaš, potpuno ja iz zime došla u krajnje leto. Predivni Sejšeli hotel, plaža, beli pesak, ona palma. I ja rekao, hvala Bogu, bar nema niko da me vidi ovako, naš. Jer u avionu niko nije govorio jugoslavenski, nijedan jezik. Sedim ja tu, čekam da ovaj uzme ključ. Kad neko zove, Nedo! I ja rekao, oh ne. Ja mislim, pa on rekao, možda na njihovom jeziku. Na njihovom jeziku moje ime nešto znači. Ne. Opet, Nedo, jeste ti, Bona? Ja se okrenem i vidim prijateljicu iz Sarajeva koja je radila s mojim bivšim mužem, koja je došla na ispomoć radioteleviziji Sejšela. Ona je bila direktor Media School i zamjenik direktora Sejšelske televizije. Žena je došla na izgrađivanje mlade Sejšelske države, koja je isto bila nezavisna. I ja sam šokirana što je vidim tu. Preko šta ti... Kažem, šta ti radiš ovdje? Preko je tu ja došla na odmah, šta ti radiš? Pa ja tu, kaže, radim, živim već 2-3 godine. Uglavnom, ona se zvala Vesna Papić. Ona je meni organizovala snimanje show programa na Sejšelima. To je bilo tako nezamislivo. Kažem, ne, kaže, taman fino kad si tu, ajde, snimimo show program. Pa rekao, ja nemam ni trake, nemam ništa. Ja sam došla sa koncerta novogodišnjeg, otputovala 3. iz Frankfurta za Pariz, 4. iz Pariza za Sejšele. Nemam pojma da ću snimati, da ću tebe srest. Kaže ona, ne skiraj ti ništa. Ima ovdje jedan tvoj obožavalac Indijac, ima tvoju kasetu. Izlizala se koliko je vrti. Dođe Indijac, a Indijac isto studirao u Novom Sadu, upoznao našu Novosađanku, oženio se. Isto tako upoznao je uz moje pesme. I donese čovjek kasetu, uz kasetu koja je sva od upotrebe izliz, znači uim, uim, zavija. Ja kažem, pa da li si normalna? Pa ne možemo uz ovo da snimam. Kažu ona, pa šta oni znaju? Šta oni znaju kako ti pesma ide? Šta te briga? Ti samo lepo šetaj. Posadila ona one kamermane koji u vodu, koji na plažu, koji kod one palme. Snimih ja show program. Poši. Naravno, nemam ništa od toga, to je sve ostalo u Sarajevu. Da. Ali je ostala jedna lijepa uspomena. Eto, i to će se naći u toj knjizi. I verujem mnogo, mnogo, mnogo toga, jer kao što rekoh u toku emisije, i karijere i život su vam toliko bogati da zaista verujem da je teško sve i staviti u te dve knjige, trebalo bi i 3, 4 i 5. Da. Ali o tom potom. Vreme je da kratko samo pređemo na reklame, a onda se ponovo vraćamo u studio sceniranja, jer imamo još jedno specijalno iznenađenje za Nedu. Vratili smo se u studio sceniranja. Moram da kažem svim gledocima da Neda za vas sprema jedan specijalan muzički ugođaj. Ali pre toga jedno pravo iznenađenje, jer ova emisija, kada govorimo o Nedi Ukraden, ne može da prođe bez njih. Porodica Nede Ukraden je divna, a mi smo imali priliku i da se uverimo u to. Aleksandra, Dušan i Neda su ekskluzivno razgovarali sa našom ekipom. Nedo, ja vas molim da obratite pažnju na ovo. Pa želim da joj kažem da mi se baš sviđaju njene 3 pesme, ali najviše mi se sviđa Muchas Gracias. Kako Aleksandra voli da provodi vreme sa bakom? Kada ona kuva i kada mi pomaže da uradim domać i svašta još tako. Unuk Dušan je već prekaljeni profesionalac pred kamerama. Pa volim ono kada, na primjer, kada smo snimali jedan spot, ono da sa njom isto joj pomognem. I puštam neke pesme, neke njene stare ili nove. I jel ti se sviđaju njene pesme? Da, i dajem uvek dobre lajkove. Što se Dušana tiče, baka Neda savršeno kuva. Savršeno, ali
misli, ono da slavu, sarmu, je to perfektno. Unuka Neda je ime ponela po baki. Pa iskreno volim da provodim vreme sa bakom, najviše kad smo na moru, pa zajedno da plivamo. I volim najviše da radim sa njom, pa da vidimo... Da budem u njenoj sobi ujutru, pa zajedno da radimo vežbe. Ono što je zanimljivo jeste da unučad Nede Ukraden slave rođendan svi u istom mesecu. I iako je januar daleko, iskoristili su ovu priliku da kažu Nedi šta žele za rođendan. Hoću da mi kupi telefon. Slušalice, da vidim. Pa da vidimo. Volala bi da uzmem, da mi kupi... Ne znam, nemam neku posebnu želju. Jelenu smo pitali kako je biti ćerka Nede Ukraden. Ona je uvek bila na prvom mestu majka, pa sve ostalo. Znači, porodica je bila na zakonom prvom mestu, apsolutno gde god se nalazila, znala je u svakom trenutku i šta ja radim, gde sam, iako sam ja bila možda sa bakom, dekom, imala neki kontrolni, bilo šta, apsolutno je znala sve šta radim i kako se krećem. Imali smo takav odnos da nikad u životu ništa nisam prećutala ni slagala. Znači, počeo i od nekih, naravno, svih dobrih stvari, pohvala, ali i od loših. Jer je naučila mene da imam oslonac uvek u porodici u njoj. Šta god da se desilo, ja sam jednostavno imala potrebu sa njom to da podelim. Tako da, apsolutno sam joj zahvalna za najdivniji odnos koji mogu da izgrade majka i ćerka. I ja se trudim da to prenesem danas i moje deci. Jelena kaže da joj je Neda bila cijela porodica, ali da jeste bila stroga. Bila je meni u jednom trenutku i otac i majka. I onda, znači, očekuje se od nje ta čelična ruka, apsolutno da mogla, da je 90. godina, znači, za vreme moje neke adolescencije, odrastati u Beogradu i suočavati se sa svim tim izazovima koje se suočavala upravo moja majka je podvig. Tako da, apsolutno jeste bila veliki autoritet za mene i ostala. I to je taj odnos koji je, u stvari, mislim, za decu veoma bitan. Otkrila nam je i kakva je Neda kada nije Neda Ukraden zvezda. Sva ta čeličnost koja je, možda Neda manifestuje, ona jedna žena koja je emotivac, koja je možda onako poljnoj publici, neko koja ne pozna, izgleda sad kao nedodirljiva, ali itekako je brižna i itekako je, znači, opet kažem, veliki motivac i ja sam joj zahvalna za sve što je meni pružila u životu. Jako nas je zanimalo kakav muškarac može da stane uz Nedu Ukraden, a da ona može da kaže ovo je čovek koji može mene da isprati. Pa taj se još nije rodio. Da je, pa, znači, Neda se često zada i kaže kakva je tajna vašeg uspeha. Upravo tajna što je znači, ono kao sam i slobodan. Mislim da je Nedinu energiju teško ispratiti. Mislim, ja se stalno zezam još da mamu udam i onda je sve rešeno. Znaš, kao, eto, još da rađu ovo pravog, nikad ne reci nikad. Mislim, sad možda eto, neko se i čuje, prepozna. Ali, teško je pratiti prvo ženu koja se bavi tim poslom kojim se Neda bavi. Druga stvar, tempo je ubitačan. Mislim da je Neda zadovoljna i ispunjena žena, da njoj sad u ovom trenutku možda bi trebao neki više partner u smislu nekog prijateljstva, sad o nekim. I tekako je bilo voljena i tekako je imala neke, da kažem, predivne ljubavi koje su eto tako se završile kako jesu. To je verovatno stvar sudbine. Ali mislim da je srećna. I za kraj, poruku ima i Zet Peca, kojeg smo jedva namolili da se obrati Nedi. Evo ja nešto da kažem, mada nisam baš nešto pričljiv, da ti se zahvalim što si mi podarila Jelenu za suprugu i mene izabrala za sina, kako ti kažeš, i da ti poželim puno sreće s ovim novim pesmama. Nadam se da će biti bar do nekle kao one stare. Ljubite Zete. Dragana Ivanović, Televizija Kurir. Divan prilog, divan. Baš ste me iznenadili. Da Zet ovako voli svoju taštu, to nema nigde. Pa mi se jako poštujemo, zaista. Mislim, on je meni, ja sam rekla da ga držim da mi je sin. Pa u stvari jeste, šta? Mislim, nemam sina, on mi je sin.
ima jedan divan odnos sa mojom čerkom i ona sa njim. Ovu dečicu, šta da kažem, mislim, to mi je najveće blago koje mi je Bog mogao dati, stvarno, mislim. Ja, nemojte shvatiti da je ovo fraza, zato što ne može se ništa meriti s tim. Meni je Jelena moj najveći uspeh, jer je rođena i rasla u to neko najgore vreme. Mi smo doživjeli tu sudbinu da se 12 godina dete ostane u gradu zahvaćeno ratom u Sarajevu, da je preselim u drugu sredinu, ja sama. Treba pevat, putovati, dete na pragu puberteta, tuđem gradu, nikog nemaš, drugi jezik, drugi program. Trebalo je sve to negde u hodu, bez ikog svog. Jel? Tako da mi je, ona mi je zaista veliki uspeh i izrasla je ne samo jednu divnu devojku, završila fakultet, nego ima, evo, rodila troje dece. Mislim, šta ćeš bolje? Šta ćeš bolje? Troje divne dece, pametne, slatke, vesele. Mali Dule stalno peva, on stalno gleda te moje spotove i stalno, baba, dao sam ti like. Da, to je sad rekao. Vrlo je vešt sa svim tim iPadima i tim tabletima i tako. Devojčice su jako zanimljive, talentovane, različite, svi. Svi su rođeni istog dana, samo je Dule mlađi od njih 2 godine i to je isto kuriozitet svojevrsni. Jeste, to je vrlo da se on rodio na njihov drugi rođendan. Tako da mi slavimo to na sva zvona kad ova korona valjda prođe jednog dana. Kada prođe, da. Naravno, da, da. Vidim, Boga mi, oči su vam malo zasuzile, što je potpuno normalno kada govorite o porodici i o vašim najmilijima. A i nama je bilo zanimljivo, mogu vam reći, družiti se sa njima zaista, pogotovo sa vašim unucima. Da, ovo je naša igraonica dole. Jeste, da, vaša igraonica, tu smo i snimali. Ali šta kažete na ovu konstataciju vaše ćerke? Da nikako ne može da naiđe taj muškarac koji može da vam parira. Pa šta treba da ima on da bi mogao da vam parira? Ja ne znam šta će mi muškarac. Što je neophodno, mislim. Nije. Ne znam, to insistiranje da kao biti u braku. Mislim, zašto bi bilo u braku ako ne osjećam potrebu za tim? Ja sam neko ko je ovaj status izabrao svesno. Mislim, svesno. Ja bi naravno volila da imam nekog čoveka kome ću se diviti, obožavati, voliti, koji me voli, poštuje, koji mi je saveznik, prijatelj. Ali zaista je teško ženu poput mene koja radi takav posao i razumeti i... Znaš, ne možeš ti razviti ljubav, biti danas tu, sutra ovde, prekostra u Bugarskoj, tamo u Zagrebu, u Ljubljani, Lepetane, Imotski. Ko će to prati? Znači, čovjek treba da napusti sve i da ide za mnom. Ili da ja napustim sve i budem tu. Što da napustim? Neću da napustim, mislim. Znaš, ako se odrekneš sebe u jednom segmentu, pa se odrekneš ovog, pa se odrekneš ovog, pa šta si onda ti? Onda si neko ko pati. A ja ne mislim da trebam budem u bilo kakvoj vezi u kojoj ću patiti. Iz nekih razloga, jel? Jako je, kažem, jako je teško. To je moja Jelena dobro rekla. Teško je pratiti tu energiju. U ovim godinama pogotovo, to je jedino neko jako mlad. Da se vežem za nekog jako mladi, mi se i udvaraju. Neću vjerovati. Ima udvarača, dobro. Pa imam ja dve bračne ponude, pazi, mislim. Dva prosca, da, to ste rekli. Da, imam otvorene bračne ponude. Čekajte, onda znači da to... Jedna je stara 30 godina. 30 godina? Da. Dakle, upornost se u ovom slučaju ne isplati. Pa on čeka da se ja predomislim. Pa hoćete li se predomisliti? Pa jedino ako siđem s uma. Zašto? Pa zato što... Ljubav je lepa. Zato što mi je ovako božanstveno. Pa ja mogu čoveka voliti, mislim. Možemo se mi naći, družiti i tako, ali... Ja ne mogu, znaš, veza... Svaka moja veza je prerasla u saslušavanje. Ja to zovem sudija za prekršaje, me čeka kući. Što si do sad, gdje si do sada, ko je tamo bio, aha, što si to obukla? A zašto on tebe gleda? Vidi onog što je dosadan, gledaj onog. Pa ja ne mogu to, ja ne mogu tako funkcionisati, stvarno, ne mogu. Mislim. Dobro, radikalni ste. Šta znači sad to neko da me se slušava, propituje, ja stalno nešto kao dokazujem, plačem, pa nije majke, pa nije stvarno, pa nije mnogo te volim. Ma daj, molim te, pusti me. Voljena sam, volila sam.
Divno mi je, imam divnu porodicu, uživam. Znači, verujte mi, drage moje žene, ako gledate, ili muškarci sve jedno. Ali žene, žene jadne su napaćene, mislim. Lako je za muškarci, muškarci. Odi mi, dođi mi. Žene se plaše starosti jer ih ruže svi zbog toga. Svi očekuju da budu zategnute, utegnute, pritegnute i da ne budu stare jer su, kad su stare treba samo da umru. Jel? Verujte mi da je sad život meni lepši nego kad sam imala 25 i 30. Ja sam sa 25 i 30 sikirala za sve. Izginula da ovo, da polažem, da ovo, da tati, da mužu, da drži, ne daj. Pa to nema, sve sa svakom si nekom kriv. Polet na koncerte, poleti vamo, poleti tamo. Polet da stigneš da budeš fina žena, fina majka, fina ubi. Pa bježi. To da ti kažem, to je divno, ko to zna da divno cijeni, ko zna da ti bude podrška, da ti bude saveznik, prijatelj. Pa ako ne može da ti nešto to kupi, priušti, da te bar razumije. Da ti ne oduzima živce, da ti ne moraš nerve gubiti sad na nekog ko te... Gdje si dosad? Pa to, gdje si dosad, to sam slušala 100 puta u životu. Pa neću više to da govorim nikom. Doću kad doću, ostaću dokle hoću. Ako ću izaći u kafanu, sjeću dokle hoću. Ako ne, sjeću doma. Ispršti jaje na oko i to mislim. I u život. Pa mislim, kako da ti kažem. Život može biti lep i sa vrlo malo nekih stvari. Ne treba tu sad nešto spektakularno. Ali ja volim malo, da ti kažem, volim ja malo i luksuza, volim malo sebi. Malo se nečim ovako razmaziti, počastiti. Pošteno. Zašto da ne? Pošteno. Da. Rekla sam Nedo da... Ja je zaradila, ja potrošila. Niko vas ništa ne pita i sve na čisto. Apsolutno. Imala sam, da ti kažem, imala sam jednog bogatog čoveka. Bogatog, jako. Dobro. Da, mislim, trebali smo se ženiti. I kad sam ja vidjela da čovjek vrlo je bogat, jako bogat, vrlo ugledan u Australiji, stvar događa, mislim, čovjek iz Australije. Naš čovjek. A kad je čovjek rekao, zašto kupuješ tu majicu? Ja kažem, pa sviđam se, ja kupujem za svoje pare majicu. Majicu, pazi. 50 dolara, nemam pojma. Kaže on, ali ti već imaš majicu. Kaže, molim. Kaže, ali ti već imaš. Ja imam majicu. Pa šta? Imam majicu. Šta, ne treba imati drugu majicu? Kao, zašto trošiš pare? Pa imaš to. Evo, mislim se, pa neš ti biti pored mene bolan. Nema šanse da ti men budeš muž nikad u životu. Zašto kupuješ majicu? Pa čekaj, mislim. Znaš, ta vrsta škrtosti, ta vrsta uskogrudosti, to ne ide uz mene. Znaš, ni kao ličnost, ni sad da mi bude muž ili ljubavnik. Ne. Ne podnosim jednostavno. Čovjek treba da je domaćin, da ima razumijevanja za porodicu, da zna šta je dijete. Da znaš šta je fin tanjir, dobro skuvan ručak. Da znaš šta je osmih žene, šta je građa njena. Da to uvažava, divi se, kako da ti kažem. Ja sad budem iskompleksirana što nemam 18 godina. Ne pa da mi napad. Taman posle. Nedo, volela bih da nastavimo ipak u tom raspoloženom tonu. Rekla sam da ćete za naše gledaoce prirediti jedan pravi muzički ugođaj, ali pre toga idemo ekspresno na rubriku Ti pitaš i na nekoliko pitanja koje su naši gledaoci postavili Nedi Ukraden. Vreme je za rubriku Ti pitaš i za prvo pitanje, Nedo, ako se slažete, možemo početi. A pitanja su upravo ovde iza nas i tu ćemo i videti prvo pitanje koje će se ispisati. Pozdrav, Nedo, veliki sam fan. Od 70-ih godina do danas nekoliko puta ste se borili za učešće na pesmi Eurovizije. Jedne godine izabrani ste da pevate prateći vokale. Zanima me da li vam je učešće na Euroviziji jedna od neostvarenih želja. Kaže jedan vaš verni fan. Pa evo, ja sam bila sam na Euroviziji sa Vajtom. To je 80. je li tako? 81. Vajta je pevao pesmu Lejla. Ja, Ismeta Dervoz, Jadranka Stojaković smo zamoljeni iz muzičke produkcije Radio Televizije Sarajevo.
da idemo kao vokalna podrška njemu, ali kao ovako, jedan moralni support, da kažemo. I mi smo to jedva prihvatile sa radošću, naravno. Nije tu bilo nikakve sujete, bez obzira što smo mi bile poznate i popularne žene tada. U svakom slučaju, jedno lepo iskustvo. Eurovizija je jedan vrlo bitan segment neke evropske ili svjetske karijere. I jako sam se trudila da negdje obezbedim sebi put, nekoliko puta pokušavala. Nisam uspjela u tim mlađim godinama pogotovo. Bilo je realno, recimo, u Opatiji 75. pa na Jugoviziji koja se održavala u Prištini 86. Ali, da vam kažem, meni je pesma našla put. Moja pesma je našla put i bez Eurovizije. Tako da sam ja poznata u Evropi. Ja ne mogu da se žalim. Ali lepo bi bilo da sam i išla tamo, svakako. Ja mislim da je to san svakog pevača. Ili predviđate uspeh našim devojkama ove godine? Ja jako navijam za njih, jako su lepe, vrlo su talentovane, odlična pesma, dobro to su sve iskoreografirale. Eto, držim im fige, devojke. Svi držimo fige. Good luck, želim vam svaku sreću. Radujemo se bilo ko mestu u finalu. Divno. Apsolutno, svi navijamo. Drugo pitanje može? Da. Da vidimo šta je sljedeće. Šta mislite, ko bi od mlađih pevačica mogao da bude regionalna zvezda? Evo, ja ću dodati i pevača. Pevača ili pevačica. Pa ne znam, ima mnogo talentovane dece, stvarno. I devojaka i mladića. Glupo mi je da ja sad nešto izdvajam, ne zato što se ja bojim sad šta će ko reći, nego još mi se tu nije iskristalisao personality. Jako dobro pevaju, sve znaju kako se taj posao radi, sve je tu. Ali da li pod nekim ovako nekim sugestijama ili same to tako, ali volila bi kad bi imale neku specifičnost, kad bi... Eto, Marija Šerifović svakako. Dobro, Marija Šerifović je već sad zrela žena. Dobro, da. Nju ubrajamo već u veterane. Da, da. Ne znam, zaista ne bih posebno apostrofirala nikog, ali da ima talentovanih, ima jako puno talentovanih mladića i devojaka. Na njima je da odaberu jedan originalan put, jer bit novi Šaban, nova Brena, nova Ceca, to mi je malo, kako da vam kažem, žive su i Brena i Ceca, to nažalost nije Šaban, ali Šaban je tolika veličina i toliki glas da možda ga imitiraš do preko sutra, neš nikad biti Šaban Šaulić, je li tako? Ili, ne znam, Zdravko Čolić. Dobro, dakle, treba biti jedinstven, nije lak zadatak. Pa mislim, lepo je kad si originalan, znaš, kad nisi kopija. Eto, ja ne volim kopije, ja ne volim to... I na tim takmičenjima, znaš, kad ih driblaju da budu kao originali. Ja volim kad dodaju nešto svoje, kad imaju neki pomak od toga čiju pesmu pevaju. I kada se izdvoje. Da. Možda sljedeće pitanje. Da li vam je smetalo što se u jugoslovenskoj štampi mnogo pisalo o vašem ljubavnom životu i koja je najveća neistina koju ste o sebi pročitali? Pa ne znam da se pisalo mnogo o mom ljubavnom. Kom ljubavnom životu? Ja imam tako sirovno ljubavni život da moram nešto da izmislim. Pod hitno. Tako dosadna jedna žena koja... Prvo imala sam jedan brak i to sam jedva se udala, pravo da vam kažem. Ne jedva što me nije hteo ženiti, nego što sam ja jedna... Šta znam, jedna naopaka žena ne voli da se udaje. Sve se vole udavati, samo ja ne. Jednom jedva pristadoh, čovjek jedan. 10 godina se zavoljala s njim. To je Jelenin tata. I ja sam sa njim cijelog života održavala dobar odnos. I zbog deteta, i zbog toga što je on čovjek koga sam voljela. Znaš šta, ljubav kad prestane, to ne znači da ja mrzim tog čovjeka. Ja uopšte ne razumijem ljudi kad se rastanu pa se nešto svete, pa čupaju ono dete, pa ne daju, pa sve najgore. Ja ne znam kako to tako.
Pa čekaj, ako ste se razišli, ali jednom ste se voleli, nekad ste se voleli. I u ime te ljubavi treba biti, treba održavati makar normalnu ljudsku komunikaciju. Pa to ti je nekad bio čovek koga si obožavala, zaklinjala se u njega, rodila mu dete, ili tako? Sad ja trebam da kažem mrš gada jedan odvratni. I te ljude koje sam volila nije ih bilo mnogo. Ja sam strašno svoje veze nastojala maratonski da ih održavam. I kad sam videla da nema ništa od njih i kad sam... jasno mi je bilo da će to da se ugasi. Ja sam nekako insistirala jer ne znam kako žene, ali ja ne mogu ja to lako iz kreveta u krevet. To sad zaboravim ovoga, daj novoga i tako. Meni to malo teže ide. Možda sam staromodna, možda je to tako sad... Dobro, ima to možda se principa. To više ne nosi, taj model, ali to je moje iskustvo, ne znam. A drugo, znaš, ja sam neko koji je vrlo oprezan, koji je savjestan. I sad ja ne mogu ja to uletati u nešto u šta ne mogu da to, što se kaže, odradim, što ja ne mogu da ispunim očekivanja nekoga. Znaš, neko ti zalepi se za tebe, dao bi ti zvezu s neba, ti... Brate, moraš sutra u Australiju ili u Ameriku ili tako nešto. S druge strane, znaš, za jednu uspešnu vezu je bitan tajming. Tako da možda neke ljude da sam srela pola godine ili godinu kasnije da bi možda bilo u sretnom braku još uvijek. Dobro, da, tako ima da nešto je to sve igra, znaš. Jeste. Sve to igra ljubavi. Da. Možemo na pretposlednje pitanje u rubrici Ti pitaš? Da vidimo šta su vas pitali. Vaši fanovi, naši gledalci. Ovo su tračevi da ne da ne uskačem iz kreveta u krevet. Jo, da. Koga sve boli Neda ukraden? Zanimljivo pitanje. Pa to se odnosi na ove zlobne, je li tako? Pretpostavljam. Da. Pa znaš šta, mislim. Pazi, ko je zloban i ko te mrzi, mržnja znači zavist. To tako treba tumačiti. Kad te neko iz čiste mrze ništa mu ništa učinio... Pazi, moje pesme ni ti moraš da gledaš ni da slušaš, je li tako? Niko te ne tera. Po ušima da ideš na YouTube i slušaš Nedu ukraden. Ili dođeš na koncert, kupiš kartu. Znači, ako tebe nervira činjenica zvana Neda ukraden, znači nešto nije u redu s tvojom psihom. Zašto te nervira ta? Šta? Pa, koliko ima godina? Pa šta te briga koliko ima godina? Kakve to veze ima s tobom? Ili... Što ona nosi? Što se ona obukla kao? Što ona nosi? Šta što nosi? Ja imam lepe noge. Mogu da nosim što još? Mogu da nosim jedni do ovde, do ovde. Mogu da nosim duge toalete, mogu da nosim šlic. Ja to uvijek nastavim da nosim vrlo elegantno. Ja sam neko ko je jako držao celog života do te garderobe, do tog senskog izgleda. Drugo, neko sam ko jako prati modu. Žena sam koja jako voli to prati, znači od najranijeg detinjstva do dana. Pa ja sam videla onu sliku sa 5 godina. Videla kako držim tašnicu. Mala manekenka, to je tako. To se rodiš tim, to ne možeš da naučiš. To je nešto što ti je urođeno. E sad, šta je to? Šta se kome sviđa? Kako da ti kažem? Sve je to kompliment. Mržnja, čim te neko mrzi, znači da ti jako zavidi. Ti zavidi, jer kada neko je čisto, što će me mrziti čista mira? Nisam nikom otela muža, nisam pesmu, nisam ukrala, nisam ušla u tuđi stan. Mene su se sve te stvari dešavale. Pa nisam opet nikog mrzila. Što ću mrz gubiti vrijeme na budalaštine? Jer ko mrzi, taj ima problema sa svojom psihom. Sad ste rekli, idemo dalje. A boli verovatno možda i neku konkurenciju i tako. Ali vi okrećete glavu i to vas ne interesuje mnogo. Može poslednje pitanje u rubrici Ti pitaš. Žalite li za nečim? Pa to me često pitaju. Vidi, nekad sam u mladosti žalila što nemam više dece. Jer sam ja bila jedinica i mnogo sam patila što sam jedinica. Samo jedinče zna koliko je usamljenost jedinaca. Meni su roditelji radili, ja se selila stalno sa tatom iz grada u grad. 5 gradova sam završila osnovnu školu. To je grozno za dete, to je strašno. I htjela sam da imam više dece, eto nije mi se ta želja ostvarila zbog toga što nisam imala muža. Ja ne mogu da rađam sa sretnim čovjeka pa mu rodim dete, mislim.
Ja sam odgovorna i vrlo sam patila što nisam uz moju Jelenu bila više. Dok je bila mala, iako sam ja sve konce držala u rukama, ali znaš, kad ti odeš na put, žao ti je što ti osta dete, ostala s temperaturom ili raste zubići ili ne znam šta je tako. Ali nemam za čime da žalim, jer sam ja ostvarila daleko, daleko više od bilo kakvih svojih snova, želja. Kažem, ja sam htjela biti lekar, pa sam htjela biti diplomata, pravnik. Pravo i engleski, to je idealna kombinacija za diplomatiju. A s druge strane, ja sam ambasador svoje zemlje, gdje god dođem. Jel' tako? Bolje nego onaj tamo što radi u ofisu. Jer u Bugarskoj mene kad vide, ja sam najveća srpska zvezda. Kad odem u Rumuniju, takođe. Ja sam predstavnik Srbije, jezika, kulture, pesme, ponašanja, provoda dobrog, svega. Dakle, baš ste tamo gde treba da budete i to je to. Da. To bi bilo sve za rubriku Ti pitaš, a sledi ono o čemu pričamo, a to je taj muzički ugođaj od Nede Ukraden i Gostiju iznenađenje. I deo koji smo svi čekali sve ovo vreme, da nam se Gosti iznenađenja pridruže u studiju, a to su, na moje veliko zadovoljstvo, harmonikaš Ljubo Kešelj i gitarista Marko Jokić. Izvolite u studio sceniranja da krene taj muzički deo i pravi muzički ugođaj. Dobro veče, dobrodošli. Dobrodošli. Zadovoljstvo mi je, izvolite. Dobro veče, dobrodošli. Dobro veče, Ljubo. Ćao, Nedice. Izvolite. Ljubim ruke. Marko. Dobro veče. Ćao. Hvala vam mnogo što ste ovde. Dobro mi došli. Izvinite što ste čekali, mi smo se raspričali. O, dobro. Takav je koncept emisije, šta ću? Najbolje za kraj, ili možemo tako da kažem? Da. Sigurno. To je ovaj muzički ugođaj. Hajde onda da krenemo odmah sa muzikom, jel se slažete? Vidi da ti kažem, ovo dvoje ljudi mene jako dobro poznaju. Mladi, evo počet ću od mladog gospodina. Marko Jokić je jedan jako talentovan gitarista iz Šapca, koji sa mnom, boga mi, pa koliko već jedno, 15 godina. 15 godina. Počeli smo, on je bio u jednoj divnoj grupi, Mega Mix Band, da kažemo, da spominjamo. Od prvog trenutka smo se nekako ukačili. Marko je neko ko, osim što fantastično svira, ima i tu energiju, i želju, i volju, i... Sa njim je uvijek lijepo raditi kad radimo, a radimo puno. Radili smo do izbijanja ove korone. Eto, neposredno imali smo 3 koncerta čak zakazana u Kikindi, u Arilju i u Kiseljaku. I onda je izbio ovo čudo i stado smo svi. Pa se iskreno nadamo da ćemo opet doći do izražaja, da radimo. A Ljubo je... Znači, stari maher, znalac, kompozitor, moj sugrađanin bivši, kao što sam i bila iz Sarajeva. Znamo mi. Da, godine i godine. Pa jedno 50 godina. Znamo se kao klinci, toliko. 50 godina. Wow, kao klinci. Da, da. Vi smo svi buljili ovako kad je da rađe i samo... Ali ništa ne smijemo da kažemo. Samo gledamo. Znači, to je tako bilo od najranijih dana. Pa da. I tada smo imali i neke, ja sam to Nedi pominjao, ne znam da li se ona sećala tog. Ja nisam nikad zaboravio, nisam zbog nje zaboravio, a ne zbog događaja. Ono mjesne zajednice u to vrijeme, pa onda 1. maj, ono neka slobodarska, ono oslobođenje grada Sarajeva, te ovo, te ono partizanske neke ono svirkice. I još u to vrijeme smo zajedno u jednoj mjesnoj zajednici svirali i pjevali. To se ona ne sjeća sigurno, ali ja se sjećam jer se sjećam nje. I ne mogu to nikada zaboraviti. Na Čengićvili. Da. I znači od tog vremena pa dalje, kad je ona, kad je krenula sa Borotom, Kamena Kamen grupa, tad se nismo nešto viđali, ali se sjećam kad je počela da radi, sjećam se nje, imam sad sliku kako je izgledala i njene fotografije i često smo se viđali. Ustavljeno sam ja sretao nju u Jugotonu, kasnije kad sam ja počeo da snimam i radim za Jugoton.
I tako, eto, od tog vremena pa do današnjih dana i nedavno smo imali i neko zajedničko, jedan zajednički CD koji smo izdali Neda sa izvornim pjesmama, gdje sam ja bio saradnik u tom cijelom poslu. Tako da, sve mi to ostaje u jednom najljepšem sjećanju i zahvaljujući njoj sam došao ovdje. Inače, teško da me neko mogu nagovoriti da dođem ja sad nešto. Ja se zahvaljujem, zaista. Hvala mnogo. Ljubo nije čovjek koji hoda ovako ni po studijima, ni po kafanama, ni tako. Ja sam ga zamolila zato što on na najbolji način može da odsvira i donese nešto što i ja i on volimo, to je Sevdalinka. Pa pošto ja, naravno, pjevat ćemo pop, ali ja volim i tu Sevdalinku. To znaju svi oni koji me poznaju i koji prate moj rad. A Ljubo je, eto, zahvaljujući njemu i mojoj jednoj ideji, da zbog jedne emisije napravimo 3-4 pjesme. To se izrodilo jedan divan CD sa 10 predivnih Sevdalinki. Ne samo Sevdalinki, nego eto i jedna makedonska. Da, stare pjesme. Koje su baš lijepo snimljene, donešene na jedan način koji se snima ta pjesma, to je sa originalnom upotrebom tih instrumenta kao što je kaval, kao što je tapan, kao što je saz i tako. I mi smo to lijepo donijeli. Marko je tu da nas to sve podrži, tako da krećemo. Možemo da možemo. Ja bih voleo samo da kažem. Naravno, izvoli. Ja sam izuzetno počastovan što sam i večeras ovdje i uopšte što imam priliku da učim od ovakvih živih legendi, od velikana i zaista eto, to je stvarno neprocjenjivo iskustvo. Tako da, eto. Veliko mi je zadovoljstvo i drago mi je što su dakle, večeras pravi gosti sa nama u studiju. Marko je sa mnom svirao i u Sava centru i u Lisinskom i na trgovima, u Rumuniji, Bugarskoj. I mnogo toga naučio. Da, pratili ste svuda. Tako i u životu isto, da. Zaista ovu ženu izuzetno cijenim i volim ovu slobodu. To je životno iskustvo koje ne može lako da se stekne u današnje vrijeme, jer ti sama koncepcija i život ove države ne dozvoljava da se može raditi kao što je nekad bilo, ona Jugoslavija, ovo ono gdje si večeras bio u Mariboru, sutra si u Đevđeli, dole u Skoplju, negdje i ovo i ono. I po dva mjeseca, po tri mjeseca na putu sa orkestrom, sa pjevačima i tu postaješ najbolji prijatelj sa tim ljudima, pogotovo ako si mlad čovjek, da sretneš prave ljude koje, eto vidiš, on je sa Nedom, ja sam radio dugo godina sa Mehom Puzićem koji me naučio kompletno u životu da budeš pravi čovjek i stvorio je od mene, oni čime se ja danas bavim komponovanjem, on mi je prvo dozvolio da radim za njega i da radim aranžmane i tako to i sve do današnjeg dana, eto. Ostalo je to, hvala Bogu. Vidim kako on svira, da svira fantastično ovu gitaru, da to zvuči božanstveno kao harfa, njegova gitara zvuči. To su rijetki muzičari. A uz Nedu, on i ja smo pričali, sad dok smo sjedili tamo, rijetko je sresti pjevača kao što je Neda. Pjeva specifično, prepoznatljivo. I sad, hvala Bogu, da dobro izgleda kako izgleda. ali... Šta da kažem, u neko drugo vrijeme Neda je bila pojam za nešto drugo i za pjevanje. I njemu ja kažem, rekao, nevjerovatno je da je njen glas ostao svjež do današnjeg dana, što je glas ostao svjež, nego interpretacija njena se nimalo nije promijenila, njena intonacija se nimalo nije promijenila, što je nevjerovatno, ja to ne mogu da shvatim, to je Bogom tako dano i to nema promjene, što je rijetko sresti. Možemo onda da čujemo taj sjajni glas. Ajde. Naravno, što baš radi. Idemo, snijeg pade. Da. Oh, God.
Ako neće, nek se ne napeše. Ako neće, nek se ne napeše. Od nameta nema sela. Zbog sinoćne besede,
širume nebe, nijednoj uvele, uvela ti duša ta. Hvala vam, divno. Bravo. Predivno. Znate šta, ja kada ovako pričam sa ljudima iz svoje okoline, svi dojedno kažu, nedostaje nam taj sevdah, nedostaje nam ta kafana. Zaista su se ljudi uželeli muzike, više nego ikada. Jel, a ja i vi se to nadam tako da ćemo sada, ako Bog da, u neki bolji period, da se počnemo zaista ne samo više družiti, nego da se vratimo normalnom životu. Cijela jedna muzička branša, umjetnička branša je potpuno onemogućena više od godinu dana da uopšte radi, da funkcioniše. To je naš mnoge ljude otjeralo od muzike, natjeralo da promene profesiju. To je velika šteta. Jer pogotovo u zemlji Srbiji koja voli i živi za muziku, to je nekako nepojmljivo. Ne može se uzeti zajedno da razmišljaš o tome uopšte, a kamo da se to desi. Tako da očekujem i tu neku normalizaciju tog koncertnog života, jer eto, hiljade muzičara i njihovih porodica, jel, živi na ivici egzistencije, nisu svi multimilioneri, nisu svi ljudi koji imaju razno razna primanja. Ja sam na početku, već u martu i aprilu, osjetila da će ovo biti jedna od profesija koja će sigurno biti najpogođenija, zato što čim isključiš druženje, čim su počeli socijalna distanca, ja sam videla crni petak naš. Jer to muzičari bez žive svirke, bez živog kontakta s publikom, to nije ništa. Mi možemo snimati to neko live, pa streaming, pa nešto u sobi, pa ovo, pa ma mislim, nije to. To nema pojma. Znaš, ta energija između publike i nas koji smo na bini, to je taj treći element koji daje veličinu i snagu i pjevaču, ali to i cijeloj večeri. I to je nešto što ne možeš izimitirati kako god da se trudiš. Ne znam koliko da ti sad nešto to putem mreža i putem ne znam čega. Koncert kad staneš pred živog čoveka i kad on vidi i čuje tebe i kad ti osjetiš taj njegov aplauz i glas i podršku i suze. Znaš koliko mi se puta desilo da sam pevala, recimo Zora je svanula, pevam i plačem, plače publika, plačem ja. Hiljade ljudi zasakle im oči u dvorani, mraku. Jel? To su nezaboravne stvari. To je umetnost. To je magija muzike. Znaš? Hoćemo li onda očekivati možda u buduće, ako nam se smeši i poboljšanje ove situacije, da očekujemo konačni koncert Nedo i da vidimo i vaše saradnike na tom koncertu da vas prate? Svakako. To je nešto što mi žarko želimo i što ćemo se potruditi čim bude epidemiološka situacija takva da nam dozvole da radimo. Mi smo ko zapeta puška. Sad sam nešto čitao i slušao kao treba neki kao pokusni koncert da bude u Beogradu ovde, da se desi, da šta će... Pa ja mislim da ljudi treba da se vakcinišu. Kaže, oko jula, da budu svadbe da krenu, da se u julu već krenu, da se pušti. Čim to počne, to je već prošlo. Dobro, evo, kao što je Neda krenula da kaže, treba da budemo odgovorni. Da, treba se vakcinisati, stvarno, ne znam šta se ljudi premišljaju. Pa već je opasnost ako se razboliš od korone, nego šta će ti biti od vakcine. Da. Hoćete sad nekakav osip ili ne znam šta. Ne mogu da shvatim te ljude koji su... Ja isto ne mogu da shvatim. To prevazilazi stvarno sve granice strpljenja, jer mi smo zapravo zarobljenici, zatočenici neodgovornih ljudi koji izmišljaju, ne znam šta izmišljaju. Ima stvarno, ova zemlja ima ponuda 4 vakcine. Koju hoćeš, brate, koje države, u koga vjeruješ, vakciniši se. Ako ti budeš razmišljao šta je u vakcini, šta ćeš ti? Ti ćeš prvo oboliti, drugo držat ćeš i dalje i okolinu i porodicu i sve zatočenike. Jeli? To je jedna velika neodgovornost. Ja zaista apelujem na ljude. Ja sam se vakcinisala. Ne samo da sam se vakcinisala, nego sam je začekala da se vakcinišem. I nije me trebalo uopšte ubeđivati. I uvek sam se vakcinisala šta je god trebalo. I ništa mi nije bilo nikad. Ni meni, ni mom detetu, ni mojoj porodici.
Ja sam se uvijek vakcinisala i protiv gripa i protiv ne znam čega. I ja redovno protiv gripa. I mali boge, veliki boginja i sve šta je god trebalo. Šta imam da izmišljam? Pa ja nisam ja izmislila bolest, nisam ja tamo čovjek neki koji patentirao nešto. Brate, to naučnici milionske svote izdvajaju u laboratorijama opremljenim, svetskim. Sad ću ja tu da nešto zakiram bez veze, stvarno. Poruka je da budemo odgovorni. Svako kako ja da se vratim u muzičku. Što prije pa da živnemo malo. Naravno i da živnemo i da se vratimo toj muzičkoj priči. Marko, Ljubo, kakva je Neda za saradnju? Evo i to da mi kažete, pošto smo shvatili da je perfekcionista u životu. Takva je i u studiju. Međutim, nismo imali nikakvih nesporazuma. Vrlo smo brzo se skapirali u studiju kad smo radili to i Neda fenomenalno čuje. I tačno zna šta hoće. Ja sam samo tu bio koji je usmeravao na neki način da tu nešto, ono što je ona odradila, da još može filigranski da se uradi možda na neki način lepše i da to bude što bolje. Ali ona to fantastično čuje. Ona kad otpjeva, onda sjedemo, slušamo. I ajde ovo vratim, ajde ovo popravim, ajde ovo ovako, ajde ovo onako. Jer je stvarno gleda da to bude maksimalno. Ona je jedan od rijetkih pjevača koji je došao na miks. Kad smo radili miks, ona je sjedila, slušala i daj pojačaj ovo ovdje, daj pojačaj ovo ovdje. I ne priča bez veze. Samo da bi rekla što treba da kaže. Nego tačno vidiš šta ona kaže, šta hoće da to treba da se uradi. Pogotovo oko njenog vokala, tu je, čuo sam je i ovdje, dodaj mi visoki, dodaj mi basa, dodaj malo prostora. Tako i u studiju bilo. Da. Marko? Pa, šta da kažem, mislim, ja sam oduševljen Nedom Ukraden iz prostog razloga, zato što je ona pre svega obrazovana žena. I o svemu što govori jako promišljeno, govori iz ogromnog iskustva i znanja. Tako da ja sam shvatio da tu nema nikakve sumnje, što kaže, to samo treba slušati i pre ili kasnije se to obistini. Što se tiče njene profesionalnosti, zaista nisam sreo osobu u životu koja je do te mere se daje i koliko je iskrena u svemu tome, recimo live koncerti. Treba to sve pripremiti, ali ona je u svakom segmentu tu. I to ono što vrlo često voli da istakne, da je jako odgovorna, da je nekad i ta odgovornost prosto i smeta. Ali ona je u svemu u to. I kad treba kostim i šminka i scena, ona izađe sa pola šminkanja i dođe i kaže ne, vrati mi to tamo, neću to ovo ovdje. To je da ja koji sam mlad čovjek, stojim sa strane i posmatram i čudim se odakle izvire ta energija. Ona je zaista jako energična žena, veliki borac, borac za pravdu. Tako da, eto, mislim, dosta lepih stvari sam i doživeo sa Nedom. Eto, sve u superlativu. Ja, koliko znam, Nedi se možda ne voli da priča o tome, vrlo loše stvari desile za ovo, ovaj neki ružni period i ovo je ono što nije zaslužila. Sigurno nije zaslužila jer je bila jugoslovenska zvezda na svim prostorima one države i pogotovo tu je u Srbiji ostala i baš u Srbiji da se dese najružnije stvari koje se mogu desiti. Ali hvala Bogu da je jaka žena i familija je tu oko njega, porodica koja te održava i isplivala iz svega i evo nas ponovo je Neda tu stara, ona koja drma razvaljuje, tako će biti i dalje, nadam se. I evo, tako će biti i sada, pred samo kraj emisije sceniranja. Ali možemo onda ajmo da zapivamo jednu našu ovu. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Sanjam te, sanjam te.
sve me još, sve me sjeća na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Sanjam te, sanjam te, sve me još, sve me još, sve me sjeća na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Zora je, nema te, samo me tuga miluje. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Divno, zaista. Evo, aplauz s moje strane i hvala na ovoj privilegiji da vas ovako uživo slušam i hvala, verujem da su i gledaoci. I divno mi je što završavamo emisiju Sceniranje onako kako smo i počeli, a to je upravo sa pesmom Zora je, koja je vaša lična karta. Hvala vam mnogo što ste bili, Nedo. Zahvaljujem se. Evo, pričam na ovo. Dobro. Da, to je bubica. Da. Zahvaljujem se i zahvaljujem se ovim divnim ljudima što su odvojili ovo vreme, koje u stvari nevreme jer se snima kasno noću. Došli su moji dragi kolege, uželili smo se, nismo se videli. Pa koliko, Marko? Godinu dana? Godinu dana, da. Godinu dana. I više. Godinu dana, stalno smo na putu bili. Mi zaista krstarimo po Balkanu. Možda i ne znate koliko sam popularna u Rumuniji, u Bugarskoj, u Sloveniji. Dakle, van našeg teritorija Srbije jako puno radimo i to su zaista mesta sa najvećim uvažavanjem. To nisu samo kafane ili, ne znam, diskoteke, nego ono, trgovi, elitni koncert i tako dalje. I bit će mi zaista drago da se eto, čim prije vratimo tom koncertnom obliku. Ja sam neko ko voli koncerte, zaista. Ja volim pozornicu, svetla, kad ti možeš u tišini pevati. Lepe su te zabave i te, ne znam, pevamo mi naravno i diskoteke, klubove i tako dalje. Ali tu je previše buke, previše raznih efekata da bi se ti sad, znaš, tamo možda peva i neko ko ne zna da peva. A na koncertu ne možeš. Na koncertu ti si na bini, tvoj glas se čuje, pa ako znaš da pevaš, ti ćeš dobiti aplauz ako ne znaš tebe će dobit ćeš viždu. Da. Tako da je to pravo mesto za pravog umetnika. Ja se iskreno nadam da ćemo ovog leta se vratiti našim koncertima. Ono me u stvari što najbolje znamo i umemo, a to je da sviramo, da pevamo, da ljude razveselimo, da im prenesemo te emocije. Hvala vama, hvala Kuriru što nas prati. Evo, i hvala vama na ovom divnom vremenu. Nadam se da će publika uživati. Apsolutno sam sigurna. Što ovim mojim pričama, a što u našim pesmama. Divno, hvala vam mnogo Ljubo Kešelj, Marko Jokić i naravno Neda Ukraden. Želim vam mnogo koncerata i da se družite upravo tako sa publikom kako je i najlepše. I hvala vam najlepše na gostovanju što ste izdvojili vreme za nas i za sve naše gledaoce. Hvala i vama. A ovo je bilo još jedno izdanje emisije Sceniranje, a mi se naravno vidimo i sledeće nedelje od 20 časova. Ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja.